Fudbaleri Novog Pazara dočekaće sutra o 17.30 na gradskom stadionu ekipu Zlatibora iz Čajetine u drugom kolu Prve lige Srbije. Na krilima dobrog rezultata iz prvog meča protiv Sinđelića i izabranici Slavka Matića pokušaće da osvoje na domaćem terenu sva tri boda. Očekuje nas jedna dobra utakmica. Momci su radili jako dobro, jednostavno da se ne vraćamo više u ono što je bilo. Svi znamo da smo skraćeni za dve nedelje rada i za upoznavanje još celog kompletnog tima. Jednostavno nemamo prava sad mnogo i da okolišamo. Igramo protiv Zlatibora i maksimalno se spremamo za tu utakmicu. Ono što je najvažnije i što igrači znaju, to je da prva utakmica kući otvara se, da kažemo, prvenstvo kući. Njihova obaveza daju svoj maksimum, njihova obaveza je da odigraju jednu dobru utakmicu kao što smo odigrali u Beogradu protiv Sinđelića. Drugi faktori su odlučili da ne pobedimo tu utakmicu, nadamo se da sutra nećemo dozvoliti nikome da utiče na neku pobedu koju svi ovde želimo, ceo Pazar želi pobedu. Ja ću ukratko pozvati sve ljubitelje fudbala da u što većem broju dođu i podrže nas sutrašnjoj utakmici protiv Zlatibora. Ekipa je dosta dobro spremna, nedostajalo je još te dve nedelje da osveži se ekipa, ali šta da se radi? To je što, idemo dalje, ako Bog da, inšallah, sutra sva tri boda. Dobro smo odigrali u Beogradu protiv Sinđelića, dosta dobre stvari, što je bilo loše popravit ćemo i ako Bog da, očekujemo sutra sva tri boda.